A program célja oktatni és motiválni a lakosokat, valamint a szakembereket, illetve bevonni őket abba a folyamatba, amelyben Szerbia további fejlődéséhez tesznek innovatív javaslatokat. Oni će dati neke svoje predloge što je to što i lokalna samouprava i republička vlada sutra kada dođe na vlast neka nova ili u obnovljenom sastavu, što je to što mogu da urade i doprinesu kvalitetnim življenju u našem gradu, ali naravno i u Srbiji. Pričat ćemo danas svakako o pretpostavkama za bolje i funkcionalnije uključivanje ekoloških inovacija u sistem, praksu Republike Srbije sa stanovišta Evropske unije, odnosno kriterijama Evropske unije i stanovišta okolnosti koje postoje kod nas u Republici Srbiji, postojećeg zakonodavnog okvira, potreba da se on menja. A projekt keretében április 22-ére a Földnapjára kampányt szerveznek, hogy közvetlenül kapcsolatba lépjenek a polgárokkal.